to kad postaneš bestseller, jel tebi neko zove, jel ti daju neku medalju, neki pehar, nešto, kako to izgleda? To me uvek zanimalo, To kao nije New York jedini, Time bestseller, kako to izgleda sad? to nije jedini bestseller, napravili smo sad još jedan prošlog decembra. Stvarno, već dobro. Okej, ajde onda prvo, Tako kako je biti autor bestsellera? tada na početku, ja se sećam da sam gledala u ekran, sedela u dnevnoj sobi i plakala. Ja sam bila majka svega par meseci. Mhm, Aleksandar se rodio 17. novembra, a knjiga je izašla na Jovandan sledeće godine u januaru. mhm, I ništa ja to nisam očekivala. Ali kao što sam rekla, Brian McGill meozbiljno podržao, on mi je pisao recenziju i on je tada imao veći reach na Facebooku od, sećam se vrlo dobro, Oprah Winfrey i Taylor Swift zajedno. Znači, dobro. to je bila jedna osoba koja se isto tako nije predstavljala koliko ima mogućnosti. Ja sam prosto na njegov poziv da mu pomognem u grupi odgovorila sa da. Međutim, ispostavilo se da će mi promeniti život. Stiže jedan izveštaj, ne od izdavača, od Amazona. Mhm, Dakle, problem sa tim konceptom je što izdavač samostalno šalje izveštaje i autor ne zna uopšte kako je realno stanje. mhm, I ti dobijaš od Amazona izveštaje kao autor da si bestseller i vidiš to, vidiš na rang listama Amazona u mhm, mhm. krajnjoj liniji, a tebi stižu drugačije izveštaje.